Odjek prazne sobe. Marko je oduvek verovao da tišina ima zvuk. Ne onaj romantični mir o kojem pišu pesnici, već onaj težak, zrnast šum koji čuješ u ušima kada je sve ostalo mrtvo. Kao stari radio koji hvata frekvenciju između dva sveta. Kada se uselio u stan na 4. spratu stare zgrade u centru Beograda, ta tišina mu je bila saveznik. Visoki plafoni, debeli zidovi od pune cigle i teška hrastova vrata obećavali su izolaciju od buke tramvaja i užurbanih prolaznika. Prvih nedelju dana jedini zvuk bili su njegovi sopstveni koraci. A onda je počelo. Tiho, skoro neprimetno. Bilo je to u sredu, tačno u 03:14 ujutru. Marko je sedeo za svojim mix pultom sa slušalicama na ušima, završavajući montažu nove emisije. Iznenada osetio je nagli pad pritiska u sobi. Skinuo je slušalice. U hodniku se začuo zvuk. Tup. Kao da je neko bacio vlažnu krpu na parket. Marko je zastao. Srce mu je napravilo onaj neprijatni preskok koji osjećamo u stomaku. Ustao je, polako otvorio vrata radne sobe i pogledao u dugačak, mračan hodnik. Ništa. Stara zgrada, promrmljao je. Cevi, komšije. Ali duboko u sebi znao je. Cevi ne zvuče kao nešto meko, što se vuče po drvetu. Sledeće noći zvuk je bio jasniji. Povlačenje. Kao da neko vuče tešku vreću peska, stopu po stopu, iz kuhinje ka kupatilu. Marko je odlučio da se ne plaši. Kao čovek od zanata, odlučio je da zvuk dokumentuje. Postavio je osetljivi kondenzatorski mikrofon u hodnik i povezao ga sa svojim snimačem. Otišao je u krevet, ali san nije dolazio. Ležao je i gledao u tavanicu, slušajući kako mu zidovi šapuću. Ujutru odmah je otrčao do kompjutera. Ubacio je fajl u softver i pogledao talasni oblik, waveform. Na prvi pogled, ravna linija, tišina. A onda je video to. Mala, oštra vršna vrednost, pik, tačno u 2:45. Pojačao je dider, normalizovao snimak i pritisnuo play. Prvih nekoliko sekundi bio je samo šum sobe, a onda glas. Ali nije to bio ljudski glas. Zvučalo je kao da 10 ljudi istovremeno šapuće istu reč, ali niko od njih nema jezik. Marko je osetio kako mu se kosa na potiljku diže. Taj zvuk nije dolazio iz hodnika. Analiza faze je pokazala nešto nemoguće. Izvor zvuka je bio unutar samog mikrofona. Kao da je zvuk nastao u elektronici, a ne u vazduhu. Te večeri Marko nije smeo da ugasi svetla. Sedao je u kuhinji, pijući kafu, dok su mu oči šetale po uglovima plafona.
primetio je nešto što ranije nije video. U ćošku iznad frižidera, tamo gde se zid spaja sa plafonom, pojavila se tanka, crna linija. Buđ? Ne. Izgledalo je kao pukotina, ali ne u zidu, već u samoj stvarnosti. Tamnija od najcrnje noći. Dani su postali zamagljeni. Marko je prestao da izlazi. Svaki put kada bi pokušao da otvori ulazna vrata, začuo bi onaj isti zvuk iz hodnika. Tup, tup, tup. Brzi koraci koji mu se približavaju s leđa. Ali kad bi se okrenuo, hodnik bi bio prazan. Počeo je da čuje frekvencije koje ljudsko uho ne bi trebalo da registruje. Čuo je otkucaje srca goluba na krovu. Čuo je kako struja teče kroz kablove u zidovima. Zvučalo je kao vrisak koji nikada ne prestaje. Jedne noći, dok je pokušavao da zaspi, osetio je težinu na krevetu. Nešto je selo na ivicu dušeka, pored njegovih nogu. Marko se skamenio. Oči su mu bile čvrsto zatvorene. Znao je, ako otvori oči i vidi to, više se nikada neće vratiti u normalu. Ko si ti? Šapnuo je. Glas mu je drhtao. Odgovor nije stigao rečima. Stigao je kroz vibraciju kreveta. Nešto je počelo da pevuši. Bila je to melodija koju je njegova baka pevala kad je bio dete, ali usporena na pola brzine, distorzirana i hladna. Iznenada osetio je ledeni dah na svom uhu. Nisi trebao da slušaš tako pažljivo, Marko. Neke stvari opstaju samo dok su neprimećene. Marko je naglo skočio i upalio lampu. Soba je bila prazna, ali na jastuku, odmah pored njegove glave, stajao je otisak. Ne ljudske glave, već nečeg oštrog, trouglastog, što je ostavilo miris starog gvožđa i vlage. Poslednje noći Marko je uradio ono što bi svaki audio inženjer uradio u očaju. Okružio se zvučnicima. Postavio je sve svoje studijske monitore u krug, okrenute ka centru sobe. Povezao je generator čistog sinusnog tona na 440 Hz. Čist ton, savršen red. Nadao se da će red pobediti haos koji ga progoni. Seo je u sredinu kruga. Pritisnuo je start. Sobu je ispunio čist, prodoran zvuk. Marko je sklopio oči, pokušavajući da se fokusira samo na tu frekvenciju. Ali onda je sinusoida počela da puca. Čisti ton je počeo da se krivi, da dobija alikvotne tonove koji ne bi smeli da postoje.
Zvučnici su počeli da ispuštaju dim. Iz pukotine u kuhinji počela je da izlazi crna tečnost. Nije tekla po podu, već je lebdela kroz vazduh kao crni dim, oblikujući se u nešto što je ličilo na čoveka, ali previsoko, sa predugim udovima koji su se završavali u šiljcima. Marko je pokušao da vrisne, ali zvuk mu je zapeo u grlu. Shvatio je, onaj pik na snimku, onaj šapat, to nije bio poziv, to je bio ključ. Svojim snimanjem i pojačavanjem on je tom biću dao glas, dao mu je oblik. Biće je zakoračilo u krug zvučnika. Svi monitori su istovremeno eksplodirali u naletu bele buke, white noise. U potpunom mraku koji je usledio, Marko je čuo poslednju stvar u svom životu. Bio je to njegov sopstveni glas, ali snimljen i pušten unazad, kako izgovara reči koje još nije ni smislio. Sada si ti odjek. Sledećeg jutra poštar je kucao na vrata. Niko nije odgovorio. Stan je bio savršeno čist. Na stolu je stajao samo jedan snimač. Kada je policija kasnije preslušala traku, nisu našli Marka. Našli su samo 25 minuta tišine. Ali kažu da svaki policajac koji je preslušao taj snimak do kraja više nikada nije mogao da zaspi bez upaljenog svetla. Jer u toj tišini, ako pojačaš do kraja, čuješ nekoga kako grebe po unutrašnjosti tvojih slušalica. Spavaj mirno, ako možeš da ne slušaš.